Povod za današnju konferenciju za štampu je divljačko ponašanje aktivista i funkcionera Srpske napredne stranke, koji već mesecima sistematski uništavaju bilborde Srpske radikalne stranke sa likom Vojislava Šešelja. Poslednjih dana uništavaju i bilborde sa likom Jadranke Šešelj i to je neka scena koju možete videti širom grada. Dakle, uništavaju se na razne načine, tako što ih žurljaju sa ovim autolakovima, tako što ih polivaju farbom, tako što bacaju iskorišćeno ulje motorno na njih. Dakle, različiti su oblici divljanja funkcionera i aktivista Srpske napredne stranke i ova umrljana lica koja vidite na ovim bilbordima, to su u stvari lica Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića iz Srbije i Beograda, kakvi će biti ukoliko, ne daj Bože, oni ikada dođu na vlast. Da ne biste mislili, dakle, da je to bilo kakva neosnovana optužba, ovde se ne radi o bilo kakvim optužbama, već se radi o stvarima koje se mogu potkrepiti. Nekoliko više puta, maltene svakodnevno, se dešavaju napadi na aktiviste Srpske radikalne stranke koji lepe plakate. Juče su napadnuti naši aktivisti na Čukarici, napali su ih, ja ću vam reći konkretno imena, dakle napali su ih i uništili su, uništavali su naše bilborde. To je bio Aleksandar Jokić, koji je potpredsednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Čukarica. Sa njim je bio izvesni Ozren Grahovac, koji je takođe i tada i prethodno nekoliko navrata pretio aktivistima Srpske radikalne stranke. Pre nekoliko dana su u centru Zemuna napadnuti takođe aktivisti Srpske radikalne stranke i tom prilikom su povređeni Vasilije Vidović, Daniel Petrović i Radic Laviša. Takođe i o tom incidentu je obaveštena policija. Naši aktivisti su otišli u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa i urgentni centar, gde su im konstatovane povrede, a Vasilije Vidović, koji je bio teže povređen, je zadržan čak preko noći i na lečenju, dakle nije odmah pušten kući. Oni su napadnuti, njih je napao Vujović Dejan, zvani Vujke. To je čovek koji je udario Vasilija Vidovića šipkom, preciznije onom kukom za zaključavanje volana na kolima. On je bio u grupi, dakle bila su 4 automobila, bila je negde oko 20 tih nasilnika koje su bez ikakvog razloga napali aktiviste Srpske radikalne stranke, a kao što sam rekao, trojicu povredili, od čega je jedan imao takve povrede da je zadržan na lečenju preko noći. U utorak, dakle ovo se desilo prethodne nedelje, pre 2 dana je ovaj Vujović Dejan, zvani Vujke, dao iskaz, saslušan je u policiji i po nalogu tužilaštva protiv njega je podneta krivična prijava za nasilničko ponašanje. Mi još jedan puta, po ko zna koji put, pozivamo državne organe, pozivamo MUP Republike Srbije, pozivamo državno tužilaštvo da reaguje bez odlaganja. Više puta je aktivistima Srpske radikalne stranke prećeno i šipkama, i noževima, i koje čim drugi. Ako se, ne daj Bože, nekome od aktivista Srpske radikalne stranke nešto desi, odgovornost će biti i onih koji su poslali te batinaše, ali će odgovornost nositi i državni organi koji ništa još uvek nisu učinili da bi sprečili divljanje aktivista i funkcionera Srpske napredne stranke i po Beogradu i širom Srbije.